svi na jednom mjestu, prvo rekao, pohvalio bi organizaciju. Stvarno, za sad ono što sam vidio, ove prethodna dva turnira što smo imali, pogotovo u Italiji, je organizacija bila očajna, tako da sad i sala i ljudi oko turnira koji su brinuli, stvarno ok. Sad, ideja je stvarno dobra. I mislim da je u pravi moment za sve reprezentacije, samo što je za nas problem što smo sa pola ekipa ovdje u istoj grupi. S jedne strane dobro što ćemo vidjeti ko kako igra, ko kako igru bazira, a s druge strane vidjet će i našu igru, tako da vidjet ćemo. Nadam se da će sve proći u najboljem redu i na konferenciji su pričali selektor Bosne i naš selektor da je najbitnije da nema nikakvih povreda, da se ekipe ovdje da se uigraju, da vežbaju neke sisteme i rezultat da dođe ono kasnije, da se postavite neke standarde za evropsko prvenstvo na svaku reprezentaciju. Reci mi, turnir je malo drugačiji s obzirom da većinu igrača i svih reprezentativaca znaš, sa mnogima si igrao, mnogi su prijatelji dugogodišnji, kako to deluje malo onako? Po meni deluje dobro, zato što, pošto sam pogotovo sa dosta njih igrao, pogotovo iz reprezentacije Srbije, ovo je priliku da ih vidim, pošto smo se malo više raštrkali ove godine, tako da malo priliku da se popriča, da se vidi ko šta i kako. S nekim ostao posebno u kontaktu, sad ćeš opet s Džikićem da sarađuješ. Da, sa Džirotom, sa Rašićem isto tako. Da, sa Rašketom, da. Je bilo tih priča o Ljetva Strita su već malo. Pa nismo se još videli, zato što svako sad trenutno na svoju stranu, juče smo došli i oni su vjerojatno imali neke svoje sastanke, mi smo imali naše i tako da nadam se da ćemo ovo naredno 2 dana malo sredno popričati. Ako ne imamo cele godine nas ispričamo. A reci mi reprezentacija Makedonije, kako su očekivanja za evropsko prvenstvo sada već? Pa dobro, nama je ovo već drugo za redom što je stvarno samo po sebi uspeh. Već smo na prošlo smo bili 9. mjestu, to je stvarno isto jedan dobar bio rezultat i sad se nadamo da možemo da ostvarimo neke približno za tome da prođemo tu prvu grupu. Imamo šanse, samo malo su se kasno priključili neki stvarno bitni igrači za nas, međutim imamo još 20 dana da uigramo još neki taj koncept, da se to razvije još više ta neka igra koja je postavljena i nadam se da ove reprezentacije koje su ovdje ih malo bolje iskutiramo, iako se već svi dobro znamo, da postavimo neku fintu, što bi se rekao, što me trener Turske pričao, finta minta na neku fintu da dobijemo, na neki šmek. A reci mi reprezentacija Srbije, kako ti izgleda? Kao zemlja, ja sam na konferenciji dao malo hrabru izjavu da nemaju prednost ni na niskim, da nećemo dozvoliti da napravi prednost ni na spoljnim ni na niskim pozicijama na niskom postu, međutim samo imena govore o iskustvu, iako su dosta mlade reprezentacije, su veoma iskusni i osvajali su i turnire i na klubskom nivou su među najjačima i vodeći igrači svojim klubima, znači to je stvarno svaka im čast. Ne treba puno trošiti reći na njih, samo treba da se kaže Srbija, to je dovoljno. Vice šampion Evrope i ekipa koja svaki put napada zlatnu medalju, ne medalju nego zlatnu medalju. Misliš da imamo šansi da se uključimo sa Špancima i sve to? Naravno. A reci mi vi neki domet, realan, da li uopšte pričate o tome? Pa, pričamo za sada još tiho, zato što smo još u fazi igravanja, još nismo kompletni, još ne znamo kako će biti i šta, međutim, znamo koliko vredimo. To je, mislim, veoma bitno za jednu reprezentaciju da svaki igrač zna šta može da pomogne, da ne gleda sebe, nego da gleda tim, kako da pomogne ekipi. I mislim da možemo da prođemo taj prvi krug, iako smatrali da su tu Crna Gora, Grčka i Hrvatska favori, mislim da možemo da ili mi ili Bosna da pokvarimo nekom i taj plan i da prođemo dalje i onda dalje imamo dobru grupu za igravanje sa reprezentacijama sa kojima možemo da se nosimo. Ja mislim da će to biti dosta bitna sreća i faktor fizičke spreme, kondicije koje je bolje spremno, tako da... Reci mi zašto Mekeleb ne igra, šta je? To pitate ljudi s federacije, šalim se, nije, on se kasno priključio i polako ulazi taj neki trenažan proces i mislim da je tu bilo na početku malo nekih priča oko zdravstvenog osiguranja sa Montepaskim, nisam totalno uključen da ne pričam nešto što nije istina, međutim ja mislim da će možda sutra dobiti malu minutažu, što bi bilo stvarno dobro za nas da se malo igramo i to. Hvala ti puno. Hvala. Reci mi, pratiš možda jel se pominjalo, čekaj, kad si ti igrao, jel tako? Da, ne, više se pominjao moj prelazak u Zvezdu, nego... Dobro, da, to je bilo kad je Pešić bio, sad se opet Pešić pominje. Sad sam sa nekim igračima iz FNP-a i koliko sam čuo već neki igrači iz Zvezde, mislim, još nije ništa definisano. Međutim, mislim da bi to bilo stvarno dobra ideja, zato što žao je da ekipa kao Zvezda se nalazi u trenutnoj situaciji da ne igra Jadransku ligu, iako su oni jedno od osnivača. Imaju stvarno tu armiju odanih navijača koji ne znam još koliko će dugo trpeti da klub imaju. Imaju stvarno strašnu generaciju talentovnih igrača koji imaju strašne uslove sa FNP-om, koji također ima strašnu generaciju kad se ti spoje sa jednim iskusnim stručnjakom kao što sam načuo da možda bude Pešić.
kroz godinu i dve neki plan rada, znači ako bude konstantan može da izrodi nekoliko, ne samo za FNP Zvezdu, nego i za Srbiju nekoliko stvarno lidera u narednih nekoliko generacija i da podigne jedan i drugi klub na malo veći nivo nego što su trenutno zacrčeni. Šta te je tad sprečilo da pređeš u Zvezdu? Ajde sad možda kažeš. Tad je već bilo sve gotovo, Pešić je bio tu. Nisu mi dali da pojačam konkurenciju. Hvala ti puno.